Takođe na sceni Jadran sjajnim koncertima Sofija Knežević, trenutno najveće predstavnice mlade i takozvane treće generacije džezera koja živi i radi u Njujorku. Sa nama je Sofija Knežević, zaista pravo osveženje, naša zemljakinja u Subotici, prosto je dočarala i očarala ovaj džezik. Kažite mi Sofija, kako ste se osjećali sa ove strane bine i kako vam se činila subotička publika i prijem? Prvo, nemoj da mi persiraš. Drugo, ja jako volim Suboticu. I ovo mi je prvi put da nastupam u Subotici i potpuno sam oduševljena i klincima koji su jutros došli na workshop u muzičku školu, bila je puna sala i zadržali smo se preko 3 sata, ja mislim, bilo je sjajno i publika koja je sada bila na koncertu, mislim, videli ste vi momci, to je bilo, ljudi su stajali sa strane, to je onako meni neobično da u jednom ovako malom gradu gde džez nije narodna muzika, što je prirodno da ljudi ne slušaju mnogo, da bude puna sala i da ljudi stoje sa strane. Tako da sam potpuno oduševljena. Mislim, ne mogu generalno da kažem, zato što s obzirom na to da putujem često i da vidim razne stvari, sve zavisi od naroda, sve zavisi od zemlje do zemlje. Ali kod nas je očigledno tako, kod nas je sjajno, ovo je sjajno što su ljudi pojavili da slušaju džez. I da slušaju džez od 7 do, to će da traje verovatno do nekih 11, pola 12. Sjajno. Može bude i prednost i mana, zavisi kako obgrliš to odakle si. Ima mnogih ljudi koji ne govore da su iz Srbije, koji su iz Srbije, zato što misle da će neko da im to uzme za zlo. Ja naravno na svakom televizijskom i radijskom intervju svaki put moram da objašnjam da Srbija nije Sibir, pošto Serbia and Siberia zvuči isto. I ja sam ponosna što sam Srpkinja
I mislim da mi to svakako prednost, jer ja vučem taj neki kulturni influence sa sobom koji ubacuje u sve. Čuli ste na prvoj pesmi ako ste bili tu. I jedna stvar koju sam ja naučila od jednog sjajnog muzičara, Christian McBride-a, on mi je rekao, nikad ne postani lokalni muzičar. Koliko god da sviraš, nemoj nikad da postaneš lokalni muzičar, zato što se oni nikad ne maknu od nekog repertoara koji sviraju stalno u 5 jazz klubova u gradu, bilo koji da je grad. E sad, naravno, u Njujorku mogu da se vide svi, to je fenomenalno. Bilo muzika, film, znači, bukvalno sve. I sve jazz zvezde su svako večer na nekom jam sessionu, u nekom klubu, pritajeni duše, sede pozadi, ono sa cvikerima, šeširom i u kaputu i kao slušaju, gledaju ko je novi na sceni. Tako da to je isto i obrnuto, znači svako može da te čuje i ti možeš svakog da čuješ. Ali ovaj, kako se zove, ali isto jako bitno putovati. Jako, jako bitno se mešati sa drugim nacijama, sa drugim rasama, drugim ljudima. Duše, New York je tako multikulturalan i ima puno ljudi s različitih strana i puno mikseva, ali ovaj, to ne povlači baš direktnu kulturu sa sobom. Kao neke male, da, momente, ali mora da se ode na neko mesto da bi se obuhvatila neka druga sadržina muzike. Danas je mnogo fenomenalno talentovanih mladih ljudi koji miksuju jazz sa razne vrste muzike da bi prosto bili malo bliži publici, kao što su Robert Glasper i Esperanza Spalding. Robert koji meša hip-hop sa jazzom i Esperanza koja meša pop sa jazzom. To kod tih nekih jako talentovanih, jako vrednih ljudi može da bude definitivno prednost. Ali ima isto jako veliki broj ljudi koji dođu u New York, misleći da znaju sve, ne rade dovoljno naravno i onda pokušavaju neke stvari. Mesto da prvo nauče temelje, ovi ljudi koje sam ja spomenula, oni su svoje temelje naučili i sada samo nadograđuju nešto što njima prirodno dolazi. Znači, jazz je dan ipak osnovna tema, pa tek posle improvizacije. Evo, sa samom kraju, s obzirom si pomenula, zaista bilo puno mladih pevačica. Šta bi im ovako, eto, onima koji možda nisu imali prilike poručila, šta bi možda bila neka tri osnovna ili jedno najosnovnije pravilo u istrajnosti u ovom zaista teškom poslu? Ja sam njima danas rekla sam, posmemenila sam gomila nekih vežbica koje trebaju da rade i sada to su bili smeli, su se, pošto neke vežbe malo smešnije, neke su malo i neprijatne i tako, prosto to je rad sa telom, rad na instrumentu koji se nalazi u vašem telu. I i baš sam pričala devojčicama da to sve ne sme da ih mrzi, ne sme da budu lenje, ali sve se to svodi samo na jednu stvar, na ljubav prema muzici. Znači, to je samo jedna čista ljubav. I onda te neće mrziti da napišeš 15 puta jedan tekst pesme da bi naučio ili da napišeš subtitle za neku pesmu, to sam njima danas objasnila, ili da vežbaju tehniku, vežbice, te neke koje njima se možda čine dosadne, kao ja, gde ću ja sad to, ili vežba za jezik, kao ja, kako je to gadno. Ali to su jako bitne stvari, a sve to potiče od ljubavi. Zvezda festivala, bubnjar Al Foster, koji je sarađivao sa najvećim svetskim jazz muzičarima poput Milesa Davisa.
Thank you.